Ponovo je vreme za đačku razmenu. Ali ovoga puta Lola će biti gost u kući nekog učenika iz daleke zemlje. Zamisli, možda me pošalju u Italiju, zemlju najboljih sladoleda. Ili u Švajcarsku, zemlju najboljih čokolada. Ili u Holandiju. Ne bih se žalila da imam novi par klompi sa oslikanim cvetnim lalama. Zamisli, Mila, zamisli. Zamišljam. Jesi li ti to ljubomorno što ne ideš sa mnom? Uf, baš me briga. Klompe i onako nisu više moderne. Nemaš pojma. Jedva čekam da krenem na dalek put. Šta kažu, šta kažu? Kuda idem? Jel u Španiju? Ili u Nemačku? Ili Italiju? Sigurno je Italija, jel da? Ideš u... Bačko Petrovo selo. Šta? Bačko Petrovo selo? Ma, kakva Bačka? Kakav Petar? Kakvo selo? Lola, dete, ti kao da si ponela ceo ormar. Samo 12 majica, 6 suknji, 3 para pantalona, 8 džempera, kaput, zimsku jaknu, letnju jaknu, igrice, bojice, rolere. Lola, ali to je samo 2 dana. A otkud ja znam kako je vreme u tom Perinom selu? I ko zna da li oni tamo uopšte imaju kompjuter? Evo, stigao je voz. Biće ti lepo, vidjet ćeš. Zdravo je biti na selu. Bićeš tamo očas posla. Konačno, mislila sam da nikad neće otići. Mila, otkud ti u mom koferu? Hoću i auto, bačkačko selo. Ti si načisto pošandrcala. Odmah te vraćam kod mame i tate. Krenuli smo! Draga Lolo, dobrodošla u Bačko Petrovo selo, malo mesto nad rekom Tisom. Ja sam baka Klementina, a ovo je moja unuka Radmila. Zdravo! Naša kuća je blizu, sigurno si gladna, žedna, tamo imamo sve što ti treba. Imate li telefon? Kako da ne? I to bežični. A što? Mislim da imamo jedan problem. Ovo je moja mlađa sestra Mila koja je potpuno poludela i krišom krenula sa mnom. Iju, to nemojte kasti. Ćao, mama. Ovde Lola. Ne brini, Mila je sa mnom. Ja ne znam otkud sam Mila sa tobom. Gospoja, nemojte se sekirati. Deca su u sigurnim rukama. Mi volemo goste. De je jedna, tu je i druga. Uvek ima tanjir viška. Ništa se ne brinte. I? Šta je rekla? Kaže da ste kažnjene do kraja života. Ups! Ali da možete da ostanete. Razgovarat ćete kad se vratite kući. A jel možemo da ostanemo zauvek? Dobro jutro! Ustajte na noge lagane! Petlovi se već probudili! Koliko ima sati? I prošlo 6! Još samo 6 minuta, molim vas! Ajde, ajde! Treba kokoške naraniti! A, i piliće, boga mi! Milice i Lolice, jedite vi, pa da budete zdrave i rumene kao moja Radmilica. A šta je ovo? Domaći kozji sir. Ja jedem samo onaj normalni, ne kozji,
od sira. Iju, dete, pa naša Angelinica je skroz normalna. Koja Angelina? Pa naša koza. Iju, Lolo, što ti je lijepa ta suknica. Hvala. Nova je. Dobar konjić, fini konjić. Lola i Mila su ipak gradska deca. A gradska deca na selu su ponekad kao... Ne valjao konjić. Milice, dete drago, dodaj mi tu grabulju. A koju? Grabulju. Lolo moja, jesi li ti to nešto tužna? Ne, nisam. Lola je mislila da će da je pošalju u neku daleku zemlju, na primjer u Italiju. Mila! Italija! Italija je čudesna. Bila sam ja tamo na moru kad sam bila mlada. Stvarno? Najstvarnije. Dakle, ti bi da vidiš nešto čudesno. Baka Clementino, jesmo blizu. Ok, ne treba mi ništa čudesno, stvarno. Eto, stigli smo. Zove se cvetanje tise. U ovo doba godine milioni vodenih insekata koji se zovu tiski cvet izlaze iz svojih larvi na površini vode i prvi put polete. Čudesno! Lola i Mila možda jesu gradska deca, ali umeju da prepoznaju čudo kad ga ugledaju. Čak i čudo prirode.